20 je časova i 15 minuta. Evo me na železničkoj stanici. Želim samo da proverim da li su cisterne koje su ostale došle. Ovde sam saznao jednu informaciju. Za Niš je otišlo 9 cisterni. Ova 10. koja je vezana za ove 4 nije otišla. I još nešto. Sutra će ovde najverovatnije stići 5 cisterni. Ova 6. koja je vezana za 14. cisternu neće doći. Jer ne može da se, kako oni kažu, otkači od ovih. Eto, to je informacija. Dakle, evo ovo je... Evo, pogledajte. Peroni su prazni. Ovdje bi trebalo piše Pirot. Ne vidi se. Eto, to je. Dakle, cisterne, ovih 5, nema ih. Toliko.